I pozdrav vojnarmijo, dobrodošli nazad na novi video, kako ste mi vi danas, ja sam super. Znači danas kao što vidite po titulu klipa imamo za vas spremljen jedan video, a to je ovaj novi sign trap, pokazao sam ga valjda na SOTV kad smo išli raidamo, ali u suštini bijem se gore s ljudima, pustim ih, oni siđu dole po mene, kliknu ovaj sign, ja naravno izađem, i ne mogu da se vrate gore, da kliknu sign jer ima string, evo pogledajte ljudi da se testamo, znači ne može, nema šanse, osim ako imaju onaj ninja star kao onaj lik što ima u onom klipu, može da me pojebe, ali u suštini ljudi, pek koji koristim u ovišnjoj epizodi je verzija 2.4, bit će link u deskripciji valjda, da, stavio sam novu deskripciju, to će biti od sad tako, možete da pogledate interesantne stvari puno tu, ali da ne dužim ljudi, samo što ovo da kažem, s lajkovima smo konstantni, imamo po 60 lajka na svakom klipu, neki udaramo i 70, a mi da probamo ljudi u ovom videu da udarimo jednih 70 lajka, znači mnogo bi mi značilo da vidim te lajkove, da vidim podršku od vas i naravno ko nije suban da baci sub. I to je bilo to ljudi, ne dužim, uživajte u klipu. Ljudi, evo neki lik ovde, izgleda hoće da mi uđe ovde, napisao sam u chatu kao aj neko da ranije do baze, pa ćemo da izađemo malo ovde da se fajtamo s njim da vidimo šta zna lik, braćo. Invis lik, sad ne znam da li je to koji mu nik, braćo, ali ono. Se pustim kao da ne znam da igram ovde. Uuu, baš bilo ove FPS, ljudi. Ajmo, 43 FPS, ajmo, braćo. Hoću da uđemo unutra. Hoću da uđemo unutra. Priprl. Aha, hoće batice, aj. Aj, leti, brate, aj. Dođi. A, pripelo se. Nećemo s njim da se fajtam, brate, ako se pripelo. Če da zatvorimo, onda ono leti. Ajde, ajde. Evo ga uletao, uletao lik. Uletao lik be, brate. Gle, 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 gle. Lud, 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 lud. Ajde se fajtam malo s njim ovde. Dobro, uzijemo jake hitove, uzijemo jake hitove. Uzijemo jake hitove. Ajde, ajde, braćo. To je to, vodim ga, vodim ga. Znate šta bi mogao? Mogu bi da ga trepam, ljudi. Mogu bi da ga trepam. Bravo bre, idemo bre, grabuljo bre. Bravo bre, gledajte ovo ljudi, live trepa na serveru gde ne može da se plesuju blokovi u komutu. Pogledaj, bam, bam, bam. Ali tu je grabulja, brate, da smisi, u stvari ne. Moram da dam pohvale Zexove. Znači, Zexove, moj brat, smisi ovaj trep. Kredit ide njemu. Jak trap, nadam se da ovaj lik nema Ninja Star Coin liku u prošlom klipu, ali ono u suštini dobar, dobar kill. Izgleda će drop, ali nećemo da treba mi killovi, braćo. Ovo, ništa, ja ću tudi disečem, pa ću da vas vratim kad roknem ovog lika. To je to, ljudi, ovaj lik prso sada, jedničko nema nijedan kill, brate. Možda naš blokanac, možda nije, nemam pojma. Opa, legendary, legendary, April, April. Ope sword, ope pickaxe, ajmo braće, dobar kill, dobar kill, ajde da vidimo da nađemo još par trepova, bar još jednog, dva čoveka da ubijemo, ako je to uopšte moguće, pa vas vraćam. Evo ljudi, pišem ovde, te bro, lik je u faleru bre, neto sad evo mi je napisao da je ovo u faleru, alka brate, šta je be ovo be, kakav je ovo hit be brate, dođemo ovom be, mali be, gleda, treba zovemo nekog da nam barda ljudi, ovog lika neću moći da ubijem sam, čekaj, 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 čekaj. F, F, show, RK, RKLA, ima dva lika online, 5-5 DTR, jaka fakcija. Pa lik iz istog F-a mi je napisao One in your faller, šta je ovo, brate? A njegov lik? He's your fats member. Lele tebra, šta je ovo, moram zovem nekoga, nekoga da mi barda pod hitno, a ovog lika moram da ubijem nekako, ljudi, sad će da vidimo. Ništa, ljudi, nema nikog da mi barda, moram samo ovdje uradim, ljudi. Ajmo, možeš ti to, grbuljo. Dođi vamo, dođi vamo, dečko. Samo što je mnogo loše FPS ovdje, ljudi. Ima barda. Ima barda, moj brat. Ubit će me. Meni laga, ne mogu se bijem. Ajde, ajde. Ljudi, da skupim bre neke parima, da uzem novo PC da vam izbacujem quality content, brate. Ovo ne može ovako. Znači, lik koji je retard me rejpa, brate, zbog moga FPS-a. Ne mogu se okrenem normalno. Da, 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 ima barda. You have a bard. Brate, daj neko da mi barda, šta je ovo? Čekaj, idemo na Discord ili piše neko nešto, brate. Nema nikog, brate. Lik kaže what is a bard. Znači, dođi mi da mu pojedem gapov i da ga kvikam, brate. A, sad ću to doraditi, sad ću to doraditi, sad ću to doraditi, sad ću to doraditi. Sad ću to doraditi. Aj, molim te umri, molim te umri, molim te umri, molim te umri, molim te umri. Ubit će me. Po tebi je džubre jedno be, raspalo američko. Vati za bar, ću ti nam je o tebi barda, brate. A, ljudi, koliko se nerviram ovako. Znači, zadavio bi nekog sad, brate. Moram, moram nekog da zovem da mi barda, pod hitno. Dukić nije tu, Zexoj nije tu. Aj, kako se zove, Venomi nije tu, pročitao sam šta je napišao. Aim Panic King, fuck.
Pa ne poničiš ti, brate, ja nemam ni kepale, ni krepale, brate. Ovaj lik ima krepale, ima barda, brate, ima sve. Ču ga, hold on, hostage, brate, boli me kurac. Dabe, dabe, mnogo mi skida me, nema šanse, će mi dreba sve potrebe, će mi drena. E, našao sam te, džubre, jedno, malo. Gde ode, be, ovaj, be? Ne seri da upao dole. Ne seri da upao dole, brate. Dobro, tu mu nije bard, odlično, sad mogu da se killom slikom. Sad mogu da se killom slikom. Ajmo, mali bard, bard je pao dole, gledajte sad ovo. Evo ga. Vidi ga, opasan bre, mali bre. Aaaa, vidio sam te, samo što ja, ne, ovaj wilderness, mogu da play sam u kombatu. Idemo na barda, ljudi. Njegov bard je lud be, braću. Gledaj, mogu da play sam, čim pobegne lik. Čim... Sva sreća pa sam pametan, brate. A sad dok sam spam tag on, ne mogu play sam blok, tu će mi izađe lik. Mali bard je opasan be, vidi ga be. Da, ali nisam u komutu, znam sa što sad mogu da radim. Pogledajte sad ovo, ja oči ima prl cooldown, oči ima prl cooldown. Oči da ima prl cooldown. Da, i sad ćemo u bard iskopa. Ajmo to da vratimo. Haaa, šta da mu uradimo sad ljudi be, aj dole kure. Ma jok, nema KB, ne, nema KB lik. Nema KB, uopšte lik, brate. Ubiće me. Ljudi, ovo je kralj lude grabulje. Ovo je kralj lude grabulje. Mora jedan gapom, mora jedan menčku. Mora jedan menčku ljudi, nemam šta da radim. Ovo, 10 sekundu denčke, moram da mu pobegam. Znao sam, umro sam. 100% ginem ovde, brate. Dabe, dabe, ginem. Jao, Zexor, gde si sad da mi bardaš? Ima poludim ljudi. Ima jebeno da poludim. Jebaću te, mali. A znaš da ću te jebem? A znaš da ću te jebem, mali? Jebaću te! Ako ga sad ubijem, ljudi, ne mogu ništa da uradim. Ma mrtav sam, nema šanse, ima barda. Potao je. Da li je moguće da je potao prvi? E, sad ga karam, ljudi. Ne, mrtav sam, mrtav sam. Mrtav sam! Zašto, brate, nikog nema kad mi treba, znači... A, i ovaj server ne mogu da trepam, brate, jer... Ne može se blok u kombatu. A online, brate, nema nikog... Ko bi mogo da mi barda da mi pomogne. Jer je ono... Velika mapa, to jest velike fakcije. Jevo te, poludao sam ljudi, znači ne mogu, brate. Da vidim da nađem, brate, bar još nekog da trepam, onaj sign trap, ako ništa drugo. Onaj heal trap što sam napravio, brate, nismo nikog trepali uopšte, niko neće da nasrne na njega. Ne znam ljudi šta da radim, iskreno, napinjem se malo žešće, jer me ubio lik dva puta, brate, a mogu sam da ga roknem kao ništa. Samo da sam imao, bar da roknu bi ga, brate. Ali ono, jepik. Ljudi, šta god doradite, nalazite na sarmu, pogledajte ovo, dobrodošli u Cyberclub, prijava Lozinka. Evo što mi se neko registrovao na akaunt, mislio sam da vidim kakve server sarma, nikad nisam bio. Evo što ovo ne mogu da sklonim se s ekrana, brate, tako da ću da restartujem od sopa da vidim.